Dosadni insekti mogu nam pokvariti bezbrižan boravak u prirodi. Ali postoji moćno i efikasno rješenje. Xibis Strong sa ikaridinom protiv komaraca i krpelja. A na bazi jadarskih ulja tu su Xibis Natural Spray i gel. Moćna zaštita u prirodi. Za celu porodicu. Esensa. Dobroveče, poštovani gledalci regionalne televizije Kraljevo. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Sve što čini život. I u ovoj emisiji govorit ćemo o muzici. Tačnije o jednom, možda najomiljenijem predmetu u školi muzičkom. Čini se da je danas nikad teže biti prevodač i uspešan nastavnik. Ako uspete u tome da svojim radom, znanjem i primjerom pokrenete učenike i zainteresujete ih, onda se smatra da ste uspešni, jer kažu da obostrana interakcija predavača i učenika je veoma važna i bez nje nema uspeha. To već godinama polazi za rukom mojoj večerašnji gošći, Dragani Milićević, nastavnici muzičkog u osnovnoj školi Svetozar Marković u Kraljevu. Dragana, dobroveče i dobro nam došli. Hor kao nastava koja okuplja najveći broj učenika jedne škole prezentuje samu školu na javnim nastupima, razvija kod dece osjećaj pripadnosti, uči ih timskom radu i razvija samopouzdanje i socijalizaciju. Da li je to tačno? Jeste. Jeste. Ono što bih ja dodala, ljubav, pre svega, nastavnika koji vodi hor. Bez te ljubavi i te neke energije koju sam nastavnik ima, verovatno ništa od toga ne bi bilo. Deca prosto osjećaju tu energiju nastavnika i ja kažem, mi smo zajednički otkuci jednog srca. Meni je muzičko, recimo, uvek bilo jedan od omiljenih predmeta. Da li je slična situacija i danas? Da li je muzičko deci zaista jedan od omiljenih predmeta? Kada pevamo, da. Kada radimo istoriju muzike, pošto je plan i program nešto promenjen u posljednjih nekoliko godina, onda tu malo dečica ne vole baš da uče, ali zato vole da pevaju, hor obožavaju. To je prosto aktivnost koju u našoj školi radimo već godinama. I deca jedva čekaju tu samu audiciju za ulazak u hor. Malo kasnije ćemo pričati o tome. Vi ste, dakle, već godinama dirigent školskog hora koji je izuzetno uspešan. Pa da li je tajna tog uspeha u svemu ovome što sam rekla na početku? Upravo. Što se tiče te dobre interakcije predavača i učenika? Tako je, prosto, ja kažem, zajednički otkuca jednog srca, veliko razumevanje, učenik, nastavnik, nastavnik, učenik. I sva ta energija koju mi zajedno gradimo na probama koje imamo sa horom, to prosto dovodi do uspeha koji mi zapravo imamo. Kada ste vi ušli u svet muzičke pedagogije, koliko je vama trebalo vremena da savladate te metodičke i praktične pristupe nastave hora iz ugla dirigenta? Trebalo mi je dosta vremena, jer sam ja neko kod petog razreda osnovne škole peva u horu, pa onda tokom srednje škole, pa tokom fakulteta. Onda sam počela da radim i ja sam kao dobila da vodim horsku sekciju i sad topro, zbunjena, ne znam šta ću, ne znam kako ću. Onda sam se negde vraćala šta su to moji nastavnici, pa onda profesori kasnije radili i tako nekako počela sebe da gradim. Onda smo krenuli od tih audicija, pa smo onda radili na dikciji, na pravilnom disanju, na tekstu, spajanje glasova i to smo prosto gradili deo po deo da bi došli do jednog četvoroglasa koji danas pevamo u Svetozoru. Horska sekcija, to je naravno dodatna aktivnost. Deca nekad jedva čekaju da odu iz škole, ali ovde se čini da vole da dolaze i da pevaju u horu. Kako uopšte izgleda jedna audicija? Dakle, znamo da svake godine deo članova hora odlazi zato što upisuje srednje škole, ali deo, naravno, dolaze novi članovi. Kako izgleda audicija? Dakle, da li tu mogu da se prijave sva deca iz škole ili kako? Mogu sva deca i deca generalno, ja kažem, pogotovo niži razredi, oni gledaju priredbe koje imamo povodom dana škole ili Svetosavske akademije i onda jedva čekaju, deca prosto vole te javne nastupi, to im je onako lepo. Tokom časova muzičke kulture u petom razredu prosto biram decu, ko ima talenat, ko, mislim, manji talenat, ali se sve to negdje gradi, prosto ne mora neko da ima apsolutni sluh da bi bio u horu, to je nešto na čemu se radi i do kraja osmog oni budu fantastični pevači. Onda ta dečica dođu na probu hora, neki se tu zadrže, neki se ne pronađu u tom i to je normalno, neko voli da peva, neko ne voli javni nastup, ne voli da se takmiči, ne voli ili ima možda neku tremu koju prosto u tom trenutku ne može da pobedi. Generacije svake godine osmaci odlaze, dolaze nam novi članovi, ali to je mnogo lepo kad se generacijski druže i onda sami osmaci nekako utiču na sedmi, šesti, nove, mlađe, druže se, pevaju zajedno, rade, uče i ne samo muzičko, ne samo hor, već i ostale predmete.
Tako da već kada nam osmi razred ode, sedmi je već i tekako spreman za ono što nas recimo u septembru mesecu čeka. Koliko je njima teško i zahtevno, da li vam se žale da im nešto recimo ne odgovara? Što se hora tiče, ne. Recimo, imamo časove prepodne, a horsku sekciju imamo u večernjim satima, 18 ili 19 časova, redovno dolaze. To nije problem, iako su do pola dva, dva recimo u škole, oni imaju svoje druge aktivnosti, ručaju, uče i redovno se vraćaju na probe, pevaju. Ne bude baš svaka proba onako vesela, ja kažem, ok, danas nije dan za pevanje, ali i to se dešava i to je normalno, onda tu stopiramo, ajmo malo da pričamo, da se šalimo. Prosto, meni je mnogo važno da posle te probe deca budu nasmejana, da budu lepo raspoložene, jer samo tako, upravo ono o čemu smo na početku pričale, mi možemo dalje da gradimo tu neku zajedničku priču. Koliko ih je trenutno sada u horu? 50-ak. 50-ak. Naravno, probe održavate jednom nedeljno ili kako? Sada, pošto je trenutna epidemiološka situacija i mi hor nismo ni imali od 2020. godine, bila je prosto ta zabrana pevanja na snazi, tako da sada radimo jednom nedeljno, ali do 2020. su probe bile svakodnevne. Prosto radi se sa jednim glasom, drugim, trećim, onda se to spaja i to se tako radi mesecima, mimo norme nastavnika, ali to ono što kažem, ljubav. Jako je važna ljubav u poslu kojim se bavite. Kakav je uopšte repertoar? Kako ga smišljate? Da li vi sami ili vam i oni pomažu? Da li imaju neke određene želje, zahteve? Pomažu i deca, pogotovo kada su ove modernije pesme, pop, rock, neka filmska kompozicija, to baš vole i tu se aktiviraju. Međutim, imamo i zadate kompozicije koje moramo na takmičenjima da izvodimo. Pevamo sve, i stare majstore, i duhovnu, i svetovnu, i tradicionalnu muziku, rock, to sam rekla, filmsku, prosto šaroliko je sve kod nas. Koliko znamo, prvenstveno hor je oformljen za potrebe škole i one aktivnosti koje škola organizuje, ali nekako vi ste uspjeli da vrlo brzo izađete iz te, da kažemo, zone komfora i onda ste počeli da nastupate i na nekim drugim manifestacijama koje ne organizuje sama škola i na takmičenjima. Eto, malo pre ste pomenuli, dakle, da spremate te kompozicije sa kojima se takmičite. I ono što je nas veoma obradovalo je da ste zaista pokazali zavidne rezultate i veliki uspeh na tim takmičenjima. Čak ste u nekoliko navrata bili i najbolji hor u Srbiji. Jesmo, na to smo jako ponosni. Pa šta ja znam, deca prosto vole, ako već nešto rade mesecima, ako se nešto sprema, u redu je, mi prezentujemo školu i kad je dan škole je Svetosavske akademije ili neke druge književne večeri koje organizujemo, ali prosto deca voli da putuju i to je ono što ih drži zajedno. Ja sam nekako onu ljubav koju sam ja imala u horu, jer sam ja često putovala sa horom, želela da deci prenesem. To su najlepše godine koje ja pamtim. Najlepše druženje, mnogo sam drugara upoznala van Srbije i to u celoj Srbiji, ta prijateljstva su do dan danas ostala i prosto želim da to i ova deca koje ja danas predajem i koja pevaju u horu osete i osjećaju već godinama. To su putovanja kojima se devojke, pošto su uglavnom devojčice u horu, i te kako raduju. Prosto znaju, aha, imamo putovanje, bit će nam super, ajmo da pevamo, spremamo. Prosto je to i njima druženje, ta zabava koju imaju nekako za pamćenje prosto. Ali verujem da i te nagrade koje ste osvajali, da su i one i nekako dodatna motivacija za decu da što bolje se pripreme za ta takmičenja. Jesu, kada smo bile na prvom republičkom takmičenju 2015. godine, uzele smo treću nagradu, takvu su motivaciju dobile za sledeću godinu, moramo da budemo prve, ajmo onda, ako ne prve, bar drugu nagradu da uzmemo. I stvarno su svake godine sve bolje i bolje. I te 2011. ja kažem, gde god smo se pojavile, bilo da je to republičko takmičenje koje je bilo u Sremskim Karlovcima, uzele smo prvo mesto, onda smo u Bijeljini, to je međunarodni festival majske muzičke svečanosti, takođe prvo mesto, odnosno zlatna medalja, na Fedehu smo prvo mesto uzele, tako da smo tu jednu priču baš zaokružile prvim nagradama. Da li je to samo ženski hor ili mogu i dečaci da... Uglavnom ženski hor, bilo je to i dečaka, međutim dečaci menjaju boju glasa nešto ranije nego što je to bilo prethodnih godina, tako da nemamo dečake. I kažete, učestvovali ste na brojnim republičkim takmičenjima, koje je to takmičenje onako ostavilo najveći utisak na vas i uopšte na članove hora? Sremski Karlovci. To republičko takmičenje, bila je mnogo lepa akustična sala, svi znamo Karlovci, gimnazija u Karlovcima je prelepa, sam ambijent je bio fantastičan. To takmičenje nam je svima nama nekako ostalo u sećanju kao
nešto najlepše što smo imali. Jako smo putovali, kažem, i van granic Srbije, ali nekako su nam Karlovci baš ostali u lepom sećanju. Nedavno smo takođe, kažem, zbog korone nismo mogli da nastupamo, ali smo poslali online snimak. Takmičenje međunarodnog karaktera u Kikindi je bilo i tu smo uzeli takođe prvo mesto. To je bilo u decembru ove godine. Što se tiče ostalih nastupa, koji vam je ostao u sećanju i zbog čega? U manastiru Žiči 2019. godine, kažem, ta godina nam je nešto najlepša bila. Bili smo pozvani da otpevamo himnu Svetom Savi i još jednu tradicionalnu pesmu povodom 800 godina autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve. I sigurno da će biti još dosta nastupa. E sad, znam da je nekada bilo da kada se član hora, to je nekako prestiž. Ja sam recimo u osnovnoj školi bila član hora i to pamtim kao jedan od najlepših perioda u svom životu. Malo pre ste rekli da deca uglavnom ili imaju interesovanje ili ne. I ako procenite da je neko talentovan, on prosto možda nema tu želju da peva u horu, ima tremu ili strah od javnog nastupa, ali kakvo je generalno interesovanje dece za ovu dodatnu aktivnost? Veliko. U početku, kada sam počela sa radom pre 9 godina, to je bilo malo teže. Deci to nije bilo baš poznato, joj šta ću ja na horu, pa onda devojčice već kreće pubertet, nisu baš imale neku želju. Međutim, to je iz meseca u mesec prosto raslo, dotle da smo imali preko 50 članova i jedva su čekale peti razred da uđu u hor, pošto su u hor ulazi od petog razreda, prosto ne vodim hor nižih razreda i onda su mi devojčice pričali, jedva smo čekale da dođemo u peti razred, da dođemo kod vas u horu, da nas pitate, da nastupamo sa vama, tako da ja mislim da je pevati u horu osnovne škole Svetozar Marković i danas prestiž. I mi to verujemo. E sad, to vas pitam iz prostog razloga što su deca u današnje vreme i poslednje godine najviše okrenuta društvenim mrežama i opšte internetu koji koriste u nekako pogrešne svrhe, pa me onda to prosto zanimalo da li imaju interesovanja da se priključe jednoj ovakvoj dodatnoj aktivnosti i da budu redovni. I tekako, bez obzira na moderno doba koje nekako svi moramo da idemo u korak sa tim i da menjamo i sebe i nastavu, deca vole, kažem, nama je u ljudskoj prirodi da pevušimo svi, tako da njima tih sat vremena dnevno ne predstavlja problem, one tu dođu, lepo se i zabave i pevaju, idu kući sa osmehom, tako da zaista, iako su igrice i telefoni i Instagram i sve ostalo, apsolutno nema pada u toj nekoj motivaciji, deca su zainteresovani. A ukoliko se neko odluči da se bavi muzikom i nakon osnovne škole, da li hor može da bude jedna odskočna daska za dalje napredovanje u muzici? I tekako, i to sam imala baš dosta đaka koji su se spremali za neke druge škole, pa je recimo sa povratka, bilo je takmičenje, republičko takmičenje u Lazarevcu, devojčica koja je pevala solo tačku, to je bila subot, u nedelju me majka pozvala i rekla, ali moje dete želi u muzičku i to je najveći moj uspeh, zato što je ona danas druge godine fakulteta etnomuzikologije, fantastičan glas ima, pripremamo jedan zajednički koncert, tako da to je najveći uspeh kada prosto dobijete aplauz od žirija, jer ste zaista fantastični u tome, onda dobijete vetar u leđa, što ja kažem, i nastavite putem muzike. Kažete, proba traje nekih sat vremena. Kako izgleda uopšte jedna proba? Oni dođu, šta prvo radite? Prvo dišemo, onda radimo upevavanje i onda krećemo sa kompozicijama, deo po deo. Kada spojimo kompoziciju, onda spajamo, to se radi sa svakim glasom posebno, onda ide to najlepše spajanje glasova, dobijamo potpuno jednu prelepu kompoziciju, vokalnu kompoziciju, onda radimo na dinamici i kompozicija je gotova. To traje, izgleda mnogo lako kad ja ovako pričam, ali to je višemesečna priprema. E sad, kada se pripremate za neka takmičenja, da li su onda pripreme intenzivnije u tom nekom periodu pred neko takmičenje? Jesu, onda su baš svakodnevne, nekad se desi da radimo i vikendom, zavisno prosto od njihovih obaveza koje imaju u školi i van školi, ili devojčice idu i na sport, tako da uklapamo se, ali kada su takmičenje, onda smo mnogo češće u školi. Rekli ste mi malo pre da zbog pandemije koronavirusa, kao što je poznato, niste radili od 2020. godine. Da li je bilo teško posle te jedne pauze od dve godine da se vratite u opštu formu i vi, a i učenici i članovi hora? Jeste, to je bio veliki problem, pogotovo zato što je taj osmi otišao. Ovaj sedmi nije baš mogao da prati sve ono što se radilo, a onda ta cela jedna godina gde je horska sekcija rađena online, kašnjenje zvuka preko Zooma ili Google učionice, prosto je bilo nemoguće to raditi.
Deca su slušala neke kompozicije kada su bile ukinute zabrane, mi smo pevale, ali prosto nije mogo hor da se radi onako kako je trebalo da se radi, kako se inače radi. Tako da mi smo probali ove godine da se vratimo, u jednom trenutku jesmo, ali prosto ove godine ništa od takmičenja, do godine krećemo, nadamo se, tempom kojim smo i do sad radili. Ali niste nekako stali. Znamo da nedavno ste organizovali jedno zanimljivo takmičenje u školi, to moramo da kažemo, sećanje na muzički tobogan. Podigli ste tu manifestaciju na viši nivo, odnosno sada učestvuju i ostale škole u ovom takmičenju, dakle ne samo Svetozar Marković. Eto malo da pričamo o ideji, kako je uopšte došlo do toga i koliko su oni uopšte upoznati sa muzičkim toboganom, s obzirom da znamo da te nove generacije nisu bile ni rođene kada je muzički tobogan bio popularan. Jeste, upravo sam zbog toga i rešila da organizujem školski muzički kviz. U nekom od razgovora pričala sam sa petacima tada i pitala ih, a Minja Subota? I onda sam dobila onako zbunjene likove. Ja kažem, jel znate ko je Minja Subota? Ne. Dobro, i onda ja razmišljam, Dragana, nisu to ta deca, nije to ta generacija. Ok, onda se menjima pustila jedan muzički tobogan gde su deca bila oduševljena. Deca prosto vole, njima je u prirodi da se igraju, imaju zdrav takmičarski duh. I onda smo te godine, prvi put 2015. organizovali školski kviz. Svake sledeće godine je to bilo na nivou škole i onda smo od prošle godine odlučili da to i podignemo. Nije to samo što je takmičarskog karaktera i što se tu deca i druže, već samom pričom o muzičkom toboganu prosto animirate decu da uključe kod kuće YouTube i da pogledaju sve te emisije. Mi danas nemamo takve muzičko-edukativne serijale kakve smo imali nekada i onda je to prosto i za njih mnogo kvalitetno neko provođenje vremena, apropo onih priča o internetu i o igricama i o svemu. Kada je samo takmičenje ovogodišnje u pitanju, dakle, koje škole su učestvovale, ko je bio najbolji? Da, pet osnovnih škola, Vuk Karadžić, Čibukovački partizani, Svetozar Marković, Sveti Sava i braća Vilutijević. Najbolje je bila škola Čibukovački partizani, zaista su bili fantastični. Lepo je druženje bilo, deca su pokazala fantastično znanje iz oblasti muzičke kulture, iz oblasti srpskog jezika, zato što su i lektire bile u pantomimama, u igri, u pevanju, u pogađanju asocijacija, zaista su sve škole pokazale visok nivo znanja, energije, osmeha i ono što ja kažem, kad se sve to završi, deca pričaju o tome i pamte. Dakle, taj kviz će biti jednom godišnji, je li tako? Tako je. Biće tradicionalan? Hoće. Prošle godine smo krenuli, ove godine nastavili, do godine se nadamo da će biti veći broj škola. Svake godine u maju najpre škole urade školski kviz, najbolja ekipa ide na gradski kviz, pa vidjet ćemo dok će to dalje, možda malo i proširimo celu tu priču. Da li vam se dešavalo da kada izaberete sve članove hora, recimo te školske godine, da u toku školske godine neko dođe i kaže ja želim da budem član hora, želim da pevam u horu. Da li onda i toj deci dajete šansu? Da, da, da. Prosto svako ko želi da peva dobije šansu. Možda neko nije spreman u septembru kada su audicije, ali je recimo u januaru spreman. Pa je dete videlo ja to mogu, ja to želim, pa je možda taj neki strah pobedilo dete koje je imalo, dođe i najčešće to budu i najbolji pevači do kraja, to se tako pokazuje. Nekako smo videli da deca pokazuju da su veoma solidarna, pokazuju i humanost. Učestvovali ste naravno u mnogim humanitarnim akcijama, organizovali humanitarne koncerte. Eto da pomenemo neke od njih, ovo je prilika i za to. Prvi humanitarni koncert koji smo organizovali bio je 2014. godine kada su bile poplave u Obrenovcu i to je bila pomoć jednoj osnovnoj školi. Posle toga je to uglavnom bila organizacija koncerata za učenike naše škole koji su oboleli od nekih težih bolesti. Tako da na svaki poziv kada je humanitarna akcija bilo kog vida u pitanju, prosto Svetozar, odnosno hor Svetozara se uvek odazivao i bio tu kao podrška da pomogne onoliko koliko može. Šta vam je plan u budućnosti? Učešće na nekim festivalima, na nekim takmičenjima? Od septembra, da, razmišljamo o tome. Sad je već i kraj školske godine, ali od septembra krećemo. Nadamo se da će sa koronom sve biti u redu i da ćemo moći da se vratimo radu na koji smo i navikli. Dragana, hvala vama na ovom gostovanju. Naravno, bilo je lepo pričati sa vama o zaista jednom uspešnom horu osnovne škole, ovoga puta horu osnovne škole Svetozar Marković. Mi vam želimo puno uspeha, puno takmičenja, puno festivala i naravno još mnogo nagrada. Hvala puno.
Dosadni insekti mogu nam pokvariti bezbrižan boravak u prirodi. Ali postoji moćno i efikasno rešenje. Xibiz Strong sa ikaridinom protiv komaraca i krpelja. A na bazi jedarskih ulja tu su Xibiz Natural Spray i gel. Moćna zaštita u prirodi. Za celu porodicu. Esensa. A mi ćemo u nastavku emisije Sve što čini život videti kako je bilo na premijeri predstave Naslednice u Kraljevačkom pozorištu. Reći ćemo da je 20. maja i 21. maja, zapravo dve večeri za redom, je odigrana ova predstava. U pitanju je Vodvilj, inspirisan tekstom Kena Ludviga, u prevodu adaptaciji i režiji Olja Đorđević, koja je režirala jednu od najgledanijih predstava na Kraljevačkim daskama, koje život znače, predstavu Glasine. I znate da je u pitanju jedna od najboljih reditelj komedije u našoj zemlji. I Olja je i u ovom slučaju okupila izuzetan tim saradnika i odličnu glumačku ekipu. Evo koju ćemo predstavu, dakle, gledati u Kraljevačkom pozorištu od naredne pozorišne sezone. Psiholozi tvrde da je samo desetak minuta glasnog smeha na dan u rangu terapeutskog opuštanja u trajanju od 45 minuta. A kada pogledate novu smehotresnu komediju Kraljevačkog pozorišta Naslednice, smećete se od prvog do poslednjeg minuta, ali i dugo posle završetka predstave. Rediteljka Olja Đorđević ovoga puta izabrala je tekst Kena Ludviga i još jednom na delu pokazala zašto je prati dobar glas u pozorišnim krugovima, da je jedna od najboljih rediteljki komedije u našoj zemlji. Ono što je meni uvek dobar pokazatelj, to je atmosfera koja postoji tokom rada, i kad je atmosfera onako kako je bila i na Glasinama i sada, onda je nekako je odmah to pravi putokaz o daljem životu predstave, a sledeći meni, već sa popriličnim iskustvom, sledeći putokaz je to kako reaguju zaposleni u kući, koji uvek su ljudi koji su i publika, ali i neko ko je video mnogo predstava i mnogo različitih procesa, tako da smo imali zaista dobre komentare od ljudi iz kuće, iz tehnike, i eto, nama je zaista radost nam je bila ceo ovaj rad. Ali činjenica je da ste mnogo i opuštenije radili u odnosu na Glasine. Pa opuštenije u odnosu na okolnosti, mada su nas zakačili praznici, ali da, ono stvarno ne ponovilo se, videla sam sva godišnja doba u Kraljevu u tom periodu, ali čak i uz to nemam neki osjećaj da su Glasine bile neki stresan rad, bez obzira na te nepovoljne okolnosti, tako da je zaista Kraljevo mesto gde, zbog koja kažem, uvek lepo radim. Ja sam jednom prilikom rekla da kada se pomene vaše ime i prezime, da je smeh definitivno zagarantovan. Pretpostavljamo da će tako biti i sa Naslednicama. Kako biste vi publici preporučili ovu predstavu? Pa ja sam ranije imala problem što me trpaju tako u taj koš, da kažem. Međutim, onda mi je jedna od mene i omiljene glumice Biljana Kiskenović iz Somborskog pozorišta, s kojom sam mnogo radila, rekla: šta te briga, ne postoji niko koji ima sad trenutno taj epitet, tako da više se ne bunim. A i pravo da vam kažem, u odnosu na to u kakvom svetu živimo i kakva je svakodnevica i kakve su vesti, zaista je onako blagoslov da možete da provedete vreme ovako kako ga mi provodimo na probama, i to čime se bavimo, i smeh je zaista lekovit, tako da ne bi se menjala ni sa kim. Ovo je meni drugi tekst Kena Ludviga koji režiram, i mislim da je Vlada već pričao nešto o samom Kenu Ludvigu, ali ono što ja volim kod njega, prvo sam radila tenor na zajmu u Somborskom pozorištu, ta predstava je pobedila u Jagodini na Danima komedije, ali Ken Ludvig je onako, može se reći, pozorišni insajder. On je čovek koji je i glumac i reditelj, i neko ko iznutra posmatra pozorište, nije samo dramski pisac, nego je neko ko zaista voli. Tako da on onako poznaje, on ume da napiše tekst, i tako da napiše dovoljno teksta kad zna da glumcu treba vreme da se presvuče, što je baš onako retkost. I onda je to... Nisu potrebne takve neke intervencije koje inače na dramskim tekstovima koji se pišu samo za čitanje, koje se moraju uraditi, nego je on zaista nekako naš. A s druge strane, on ima i te neke divne komentare gde da li se nekome ide ili ne ide u pozorište, ovde šekspirovski glumci moraju da igraju za losovu ložu u Šruzberiju, znači to vam je onako ekvivalent kao da sad igraju u kafani kod gazda Mileta u Mrčevcima, znači to bi bilo to, znači njih dvojica su
šekspirovski glumci koji su svedeni na to, a nekako uz ovaj, u situaciju koja jeste u pozorištima i uz naše budžete, nekad se zaista tako i osjećamo. A ovaj, s te strane mi je zaista blizak i možda posle Nila Simona onako postoje jedan od mojih omiljenih pisaca. Fodelom sam izuzetno zadovoljna, sad ne mogu da zamislim da bilo ko drugi igra te uloge, a sad ja nisam nikad, ja večno idem sa sveskom, mene su nedavno izlečili od toga da na premijeru ne dođem sa sveskom i da ih ne jurim posle premijere, da im govorim primedbe, tako da ja uvek imam šta bih dodala i šta bih menjala, ali mislim da će oni voleti da igraju predstavu i to mi je nekako najbitnije. Jack i Leo su dvojica nezaposlenih engleskih glumaca koji pokušavaju uspeti u Americi izvođenjem scena iz Šekspirovih dela, ali im to ne polazi za rukom. I kada su već na putu da potpuno odustanu od svojih glumačkih snova, bez para u džepu, u novinama pročitaju da stara i vrlo bogata gospođa iz Yorka traži svoje izgubljene rođake, koje je poslednji put videla dok su bili deca. Jack i Leo brzo smišljaju plan da se ovoj staroj bogatašici predstave kao njeni izgubljeni rođaci i na taj način preuzmu nasledstvo. Glavne uloge rediteljka je poverila Vladimiru Grbiću, prvaku drame Narodnog pozorišta u Subotici, i Vladimiru Jovanoviću, glumcu iz Kraljeva. Kraljevački ansambl je takav da vas prihvati, tako da se osjećate kao da te ljude znate mnogo godina. Ovde je stvarno jako dobra atmosfera. Ja sam se osjećao kao kod kuće i zaista se nadam da ovo nije i poslednja saradnja. Nadam se da je ovo tek početak jedne dugogodišnje saradnje. Nekako čini mi se da u tim ansamblima koji su manje, nekako bolja atmosfera, bolja energija. I sam dolazim iz jednog ansambla koji nema toliko puno glumaca i stvarno se nadam da saradnja neće ovde stati i da ćemo raditi i dalje. Vi ste, koliko smo razumeli, prvog drame u Subotici, jel tako, u Narodnom pozorištu. Igrate u komediji u jednom vodvilju. Znamo da kraljevačka publika voli vodvilje i režira jedno od najboljih rediteljki komedije u našoj zemlji. Vi već dugo sarađujete sa Oljom. Šta publika može da očekuje kada je ova predstava u pitanju? Kada je u pitanju, ajde da kažem, ako sam Ken Ludwig, on voli da se poigrava negde pozorištem u pozorištu. Ja sam se već bavio jednom predstavom koju je pisao Ken Ludwig. U pitanju je predstava Mesec iznad Bafala, koju sa velikim uspehom igramo u našem pozorištu već skoro 2 godine. Tu se on bavi Siranom u okviru jedne pozorišne trupe. Ovde se bavi Šekspirom u okviru, ajde da kažem, jedne mnogo manje pozorišne trupe, s obzirom da su u pitanju 2 engleska glumca. Pa mislim da je ovo jedna priča i o susretu različitih kultura. Recimo, imate 2 engleska glumca koji nemaju puno uspeha u svojoj zemlji, već su primorani da u Americi prolaze kroz neka manja mesta i da pokušavaju da približe Šekspira američkoj publici, koja pritom nema baš mnogo razumevanja za njih dvojicu, a njihova očekivanja su mnogo veće, što kaže on, oni žele da postanu neko i nešto. Što se tiče same predstave, ja mislim da to kako smo se mi osjećali dok smo stvarali ovu predstavu i način na koji smo radili, koliko smo se smejali, ja mislim da će to da se odrazi na publiku i da će ona da prepozna tu našu energiju. Ja igram Jacka Gable'a, glumca, mladog glumca koji je na početku svoje karijere i već na početku se susreće sa svim nedaćama koji ovaj posao nosi sa sobom. I ajde sad da ne otkrivam previše, ali sve reći ću samo da na kraju uspeva da izađe na pravi put i to je to. Veruješ li da će za ovu predstavu da se traži karta više? Pa siguran sam. Nekako i mi, čim smo dobili tekst, Ken Ludwig je jako zahvalan pisac, pričao je malo pre Vlada o tome da je on pre svega i sam glumac i ovaj, jako je zahvalan za nas glumce i mislim da će stvarno kraljevačka publika obožavati ovu predstavu. Svoje uloge sjajno su odigrali i Svetlana Milenković, Biljana Talić, Aleksandra Rizanović, Predrag Pavlović, Zoran Cerovina i mladi gostujući glumac Ivan Ćirić. Ja ću samo da kažem da mi je bilo veliko zadovoljstvo da radim sa novim glumcima, sa novim kolegama, da je ovo nešto potpuno drugačije, potpuno novo u odnosu na ono što smo radili u Glasinama, a opet sigurna sam da će se publici jako dopasti.
Velika je odgovornost bila na rediteljki Olji Đorđević, jer je trebalo nadmašiti uspeh koji je napravila predstava Glasine, za koju se i dan danas traži karta više. Ali sudeći po tome koliko se publika smejala od početka do kraja predstave, uspela je u tome. Ovu predstavu ćemo ponovo gledati u septembru, na početku nove sezone, zato što pozorište u gradu na Ibru u narednom periodu očekuje dosta posla i učešće na nekoliko festivala. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje emisije Sve što čini život. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju i budite sa nama i naredne srede. Prijetno večer.